Ja sam traktor prije 3 mjeseca uplatio, a nisam još dobio, kada sutra dođu po njega. I ja sam tako, došao u Dobrovice s njih bili, u martu do Čerova. Traktorom? Bez kabine. Ono mi je u mom životu najzačudnije kako sam, eto kako sam izbjerao da jedno 20 km sam pošao ovom prema istom dvojica neko, digoše ruku i ja na kurce i ne rekvačilo. I doćerao sam u 12 sahata iz Beograda. Po zimi, po noći, po... Pa kako ste to? Eto, tako to ispalo. Bilo mi ne, naš, eto, ništa mi nije draže. Troja sam kola nova uzeo, a traktor kad sam kupio, to mi bilo najdraže u životu mom. Čućemo se od Efendije Muhameda, idemo do Nesiba, ovdje prvi komšija i rođaka, Kemo nas naravno vodi s tim da mislim da nećete Kemu prepoznat ko si jade. Yes. Bajker bola neki ovdje, neki lik. Po onam zelena majica, uzelenjali se svi, po niko te neće Kemo prepoznat. Ma znaće ovi moji. Znaće oni, jel da? Pa dobro. A sad nas vodiš do najstarijeg, ne, nije najstariji, ali od starijih. Pa u... Mještana Sokole, jes, tako? Jes, među starijih, jes. 84 godine. Jes, evo ga. Evo. A ko momak je sad? Jel da? Ko momak? Da nije vols. Hadžija Nesib, jes. Da nije ovih mlađih, jel tako? Kako ste se, dobro Hadžija? Hvala vam Hadžija. Ovoj, da sam ko vi, boj, a bio sam mlad tako ko vi, a i vi da boj da ostali ko ja ovako. Pa amin Hadžija, ali Hadžija u zdravlju. U zdravlju da se staro zubi amin, da dočeka. Amin, amin, amin. Kako vas zdravlje služi? Dobro, po onome što sam vidjela da kosite ko mladić, odlično. Dobro, mašala, ne vere, nemam ništa, ni dodatni oduzeti. Mašala. Nemam, Boga mi. Vi belim zadovoljni. Zadovoljni pravom. Pravo, mašala, sve mi je. I od djetinjstva nisam kad išao u bolnice, ja sam imao kad velike operacije, nikad ništa, eto. Pa kako to, vodili zdrav život, niste se možda mnogo sekirali, stresirali, zdravo jeli? Pa nisam, ali otac mi je bio, nisam se brinuo ja ništa, otac bio i eto, osmerom sam ukopao braće i sestara, imam još jedna sestra u Račanci i ja, ona je 10 godina od mene, 49. Jeste vi bili najstariji od braći sestara? Nisam, još dva brata, pa ja treći. A treći ste postavili. Pet sestara, sam imao i 4 brata. No, vas bilo 10. A vas bilo 10, a kao što otac vas poštedio? Inače, djeca mnogo rade. Radila se tada zemlja, gdje sjedi ako može, hoćeš? Može, hajde i vi, hajde vi ošte. Evo, ja ću gora vi tam koši. Može, hajde, može. Juče si mi se prikazala, Marti, ja to pričam, pa šta rekao, zovu je brada, ja pitam. Pa kaže, meni kaže, imam čerku u Njemačkoj, zet mi je u Deutsche Welle radi meme s majč. Da? To mi je zet. Da. Pa ovaj, ona viče, pazi kako ćeš pričati, ako doće novinarka, rekao, pa sigurno je to firma njihova brada, jel? Da, da, jeste, tata pa, brada je firma, ja sam Dijana. Pa vidi bogati, a ja biti... Ja imam ja bradu. Ja, a ne, pa jutim ja vam mislim, ovaj, dragi Bože, što li je zovu brada? Jesi i sebe nikad rodom? Nisam, rodom sam iz Prijedora, ali sam došla u Srebrenik. Ma bogati. A vi odakle ste rodom? Jeste ovdje, baš i sam. Ovo, evo, 84. godina, ovdje sam i rođen i ovdje sam bio mi ovdje djed. Mm-hmm. I prandjed, otac je umro 89. I mati i otac nepuna 4 mjeseca, otac je za materi. I onda, eto, radio sam zemljom, sam potje ošao bio u Austriji 3 godine. Mm-hmm. Onda sam šao na taksi 25 godina. Bili ste taksista? Ja u Gračanici. Mm-hmm. I onda ufatilo me 65 i 25 staža, misli, na taksiju. U penziji ste dugo već? U penziji sam 2005. Šta se sad radi? Odnosno, ništa, ili se ništa pa ne eto, radi? Pa eto, malo u ogradu poštrica, malo u dvorište pokosim. Malo, eto ovo što mogu, a nije mi ni potrebno, hvala Bogu, da u zemlju drugi radi, imam zemlje, jedno 30-ak duno, a drugi radi zemlju i eto. Jeste se nekad bavili poljoprivredom ili? Ja, ostar, mislim, dok nisam mošao na taksi u Austriju, sve na poljoprivredi radio. Oro sam cijeli ovoj mahali, niko nije imao ratinu, tada su bili konji i volovi. Da, da.
i radili, ja, omenovi brat stari u Račanci, on je umro 36. I radili smo tu zemlju, onda potlje on ode dol za vodošta tera, tam u armiji završio, a ja sam opet zemlju dalje produžio, radio, i onda sam možda da probam malo u Austriju, 3 ljeta bio tam, radio na poljoprivredi s traktorom. U Austriji? Ja u Austriji. I onda sam vidio ne godi. Je li tamo teže tu radne godine? Draga, je, ja sam rekao, legnem ovako, pa vićem nesive, pa ti ako budeš čekao penziju ovako, pod ovim uslovima, nemate nigdje. Boga mi, sam sebi postavljao pitanje i odgovaru. I onda rekao na taksi, hvala Bogu, tad sam ti vozač, imao samo položio sam za vozača to, i državni i sve to, onda sam eto bio na taksi, ufati me 65 starosno, ideš kao penziju 2005. I znaš šta, kako me dragi Allah upućivo, nemam šta ni dodatni, i danas da oni, Boga mi sam prizadovoljan i u životu, i ono što sam radio, i hvala Bogu. A pošto ste dugo bili vozač taksi, taksija, jeste li imali neki udesa, nezgoda, kazni? Pa nisam imao, manji sam imao, malo udesa, manji, ali sam išao, bio sam najstariji na taksiju, kad došao imao sam 40 godina, 80. došao. Da. I onda, a 50 sam i 2 godine vozač, 70 sam položio. Otac mi veli, gdje dosta je konja da kupimo traktor. Ja sam otišao u dobu i položio sam tu B kategoriju, i onda ošao sam po traktor u Beogradu i nisam mislio doći da kunijem te prakse, nego sam daj da mi ovi Zio Ahmed Begović, što je ti Cerić bio, njegov zet, on je bio školovan taj, i direktoru pravo kaže, ja sam traktor prije 3 mjeseca uplatio, a nisam još dobio, kaže, sutra dođu po njega. I ja sam tako, došao u Dobrovice, snijeg bili, u martu do Čerova. Traktorom? Bez kabine. Ono mi je u mom životu najzačudnije kako sam, eto kako sam izbeo da jedno 20 km sam pošao ovom prema istom dvojica neko, digoše ruku, ja na kurce i ne rekvačilo. Okrenu se hop, evako, i prava do nasap, jedno 4 metra u polje. Sletim, evako sam drstio, lahami. I doćerao sam u 12 sahata iz Beograda. Po zimi, po noći, po... Pa kako ste to? Eto, tako to ispalo. Bilo mi ništa mi nije draže. Troja sam kola nova uzeo, a traktor kad sam kupio, to mi bilo najdraže u životu mom. Draže od auta koje ste imali, koje ste vi vjerojatno zaradili? Jesam. Traktor znači bio draži. O, pa prvo mi je to i vozilo, a ja sam morao cijeloj mahali kariti, nimo niko konja, pa ja ode njima, oni me dođu pomoć kopat kukuruz, žet pšenicu, sijeno, kupiti tako. Jel se mogla fina para zaraditi od toga? Jel se moglo traktorom, znaš kako se mogla zaraditi, odim u Vinkovce, sam išao ovdje, ali 5 sahata putujem. Da. U Vinkovce te treba crep, učem ti materijal, vas za kuće, treba ti crep, ja pa crep. Išao sam 5 sahata valja putovat. Jedno sam išao tam ko ravan tam prema Rašu. Išao sam, kad ja nešto treće, kad ja idem pred kukuruz, 2 po ponoći. Ali sve ovako ravan. Ajta karim ti, svašta je bila i zla i dobra. Ali nije, hvala Bogu, dobra je pravo. Ali više je bilo dobro, je li tako? Čim ste vi zadovoljni vašim životom? Privagnula je damra to. E, hvala Bogu. A koji je bio najljepši period života vašeg? Ajta, kad sam u mladosti, kad sam imao 20-30 godina pa nadalje. Šta se tad radilo? Malo se možda i radilo, ali se više hodalo, družilo, pa je to bilo svačko sve. Pa zato bi svakoga mogu nasavjetovati, ej, dok, kao ti što si sad. Tutnjao je samo, jako kad mi dala ovih 100 puna para, što će mi? Hvala Bogu, imam im. A što će mi? Niti imam volje kuda ti društvo, ovo cijela mahala, ja sam najstariji, to ne, ono sve, evako kao kemo, da, kao... Da. A ja, i nemam kome ni otići. Nego ovako ode, malo pjevaj, malo i tako. Vi se opet družite, vi to volite, jel tako? Ma volim, ja sam prizadan opet za život. Nek me samo ne boli, pravo sam zadan. A kad ste evo bili momak, kud se sve hodalo? Pa eto kako sam odao, ne znaš ti ovije sela, znao sam otići dolo Piskaviću,
prema Gračanima, pa otole, pa odem u Branoviće, pa u Doborovce, pa ovdje, pa eto biljim. A ljetno noć, nema ujutru, nema, ja ustanem, legu, a baba ustuklana, sabah i mama. Ajde, diš se sredstvo, valjo ću rat. Volio bi spavat još, makar poz, ali ne ja. Samo zemlja bila, odnijeti je bilo sve. U mene se otac borio sa porezom, da nije, samo je otijem moro, što god se valjao goveda, držali dvije štale. Mm-hmm. Bilo je, ali dobro je. Pratila me sve zdravlje i ono ostalo sve. A kako ste se odlučili da odete u Austriju? Pa znaš kako sa svom i društvo otišao, ja sam pogledam oko sebe svud, pa nikog ne osim ja, moje generacije, mm-hmm. da radi na zemlji. Pa daj, baba rekao da iđem u Austriju, kao rao, zemlju ko će? Rekao, ti to neke radi. Ja odo i tam sam otišao, međutim, ljepše je kod kće bilo. Nije radila se od jutra do što kaj do sutra. Od jutra do sutra, što kažu. Yes, a nije plata bila nikakav dobra. Mu sam tri čerke, išle u školu, doplatak, pa on izvlačio mu malo najviše, a vi se znači tamo sa porodicom vašom otišli? Nije, ostali su oni ovdje zemlji s babom rad, s ocom. Mjeseca, ja sam. I opet doći mi, valja mi doći. Telegram mi stiže, kaže, dođi, hoćemo sutra brat kuruz. U Gračanci imamo odol njivu. Da. Valja, nekako voz traktora do ovoj drži. Da, Boga, vi dođete Boga iz mi dođe mi za Allaha mi. Telegram mi pošao da idem, to mi je bilo i krivo i... Pa da, ja bi to platio da. Ali tako nekoga. Morao sam opet bio pod komandom, počeo on bi tako. Moralo se slušati, nije se smjelo baš mnogo prigovoriti, neću ja to, ne dolazi obzir. Sve je moralo, kako on svira, ja sam nako morao igrati. Džaba što ste mogli da budete neovisni, imali vašu platu. Ba eto, da sam, našta sad bi mogu nasata savjetati svakoga. A da sam bojno, boli smo kuću u Gračanci napravi, da sam mm-hmm. bojno mijao ženu podmišku, mm-hmm. sa onim bratom, dva su sprata, jedan meni, i tako bi prošlo, a ovo ne bi nikom preporučio, ne Boga mi. Ovaj težak posao zemljaranja, život u zajednici možda. Ma ja i težak, onda, nek iđe svako s trbuhom za kruhom, pa to gdje bilo. A zemlju ne bi nikom preporučio, nekad je bila i morala. Da. Znao dem kad se je od tu kruzani paturine mljele, da. Tucalo se, pa se uzme žita malo, pa se smiješa, pa se samelje, to sam upamtio. Da. Boga mi je da sam. Da se preživi kad su bile gladne samo to godine. Je bilo preživit. Mm-hmm. Kila je, znao kad je bila kila kukuruza, 15 banki, a poslanik 15 banki. Kaže znači ti, ništa nisi skoro vrijedio, ne možeš da zaradiš. Nikome ne bi, oto je vodu vari, vodu hladi, voda. Tako. A zato kao svakom bi probuđu, iđi brate, prikosti, ko što iđe. Da. Ko što iđe sve. S koliko godina ste se oženili? 20. Gdje ste pronašli? 39. sam 59. se oženio. Mm-hmm. Eto, i onda mi ispada, imao sam dijete pre, nego sam u armiju krenuo. Mm-hmm. I malo je bilo 7 mjeseci, ja sam šao u armiju i kad sam vratio opet, nastavio taj posao rad i eto, i bit će do lopati. Jeste li ukrali i vašu suprugu tada ili ste, ili bila neka Nismo, svadba? Nismo, imene otišao od Amidža i Dajđa, otišli su i otac u me da isprojeo do kilometara, da. Prvo mahala Džanani dol. Dobro, znači blizu. Dobro. Ma blizu, nema kilometar. Oši da isprose, u nas to bilo ode isprosi, ja sam se sve s njom dogovorio da se ukrademo i tako. Aha. kaže, on, otac viče i ovo mi je Ambidžić vam, njega i otac bio hođa. Muhamed, da. Ambidža mi je zajm. Uh-huh. I on su išli pitali, kako su isprosili, tako punica nadlaže, punca nisam ni upamtio, nadlaže, hajde, nek iđe odmah. I tako je to, meni iznenada ispalo i... A vi ste znači prije ašikovali, poznavali ste, htjeli jedno drugo. Jesmo, i mislim, zaručili se prije toga da mladoj prsten. Jeste li dali prsten? Jesam dao i tako. A tad su bila ta teška vremena i to, kako se obilježilo? Je li bilo nešto, nekog veselja kasnije kad ste došli? Jes, bila vam, bahe vodeđi si sada, oni su bili na Hođaluku tamo u Maglaju, on tamo se kolo bilo, svirači, igralo se. Od jutra do sutra, što se kaže. I proveri su se, fajn.
Zabilježilo se Beli. Fajn bila provela. Hoće kafu? Nećemo, hvala vam. Pili smo sad kod efendije, hođinica nam napravila. Žena mi boli nešto noga, pa je ona laži. Poštedite je, nemojte ništa da onako nas. Dobro, Boga mi sluša, što god mogu. To god mogu da bude trgovina, hljeb uzima, evo kako su to, hvala Bogu, ne bi je dao ni za to. Tako je, koliko godina braka već? Pa, 64. Mašala, mašala. 64. godina. Imao sam dijete odmah one godine, kad sam onaj 60. godište, 3. januar, i tako, 59. oženio, a 39. sam i tako. Mašala, mašala. 64 godine braka, pretpostavljam brak skladan, fin, ono problema što ste imali možda je bilo teško kad se moralo raditi razdvojenu. Da nije bilo nikakvih bolova, da nije bila nikakvih ni svađi, radila se, nije se znalo za bolje, a ne bi nikom preporučio to da radi. Mm-hmm. Ne, Boga mi je. Evo Kemo mi se snašao, a njegova je generacija sa u Austri, u šumama. Da. To je kad odeš po noći na poslu, ja sam tu dobio s traktorom lifre ukladene po čukama. Mm-hmm. I ja sam to da je bio dođeš, udeš po noći dođeš. Eto, hvala Bogu se snašao, od njegove generacije najbolji. Svi su potim, evo i komšije i ovo sve to po šumama, po Austriji, po Beču. I ja sam bio u Beču doli. I tako kažem, Boga mi, bori se, pa nek malo iščipi, pa više i čuvaj. Samo da bude ko sve. Ja cijenim onoga ko svoje kuće život provede. Da ne odi nikako tamo. Da. Ja kajem da bo da svako išao, a ja više nikad ne išao. Sebi sam pitanje kad legnem. Mm-hmm. Postavljam da bo da svako išao, a ja više nikad. Bilo to, ali eto. Ni plata nije bila nikakav. Nego tri sam curica imao, na nja tri doplatak brao i to me izvuklo najviše. Mm-hmm. Dobro je. A sad mi reče Kemo, mislim, nazvala se hađijom, jeste obavili hađ, koje godine? Jesam 2005. još u penziji, još sam tada na hađija i žena. Da, zajedno 2005. znači. Čekao penziji. Uh-huh. Čekao sam, brat mi je prije nagodno, mene išao ovi što u Gračanci, pa me zvao, hajmo. Da. Rekao, Borazo, ako bude sudbina provrila, da ja tam odem, otići. Tako, ja sam kroz godinu otišao, dođo u penziju, odmah, čim sam šao u penziju, pisao i ja išli smo autobusom. Da. 9 dana putovali tam, onda smo 8 i tako. A vidio sam svega. Otac mi išao prvi ošao na hađu i od braćevi svi svoje, mm-hmm. a on je mlađi 10-13 godina, mlađi od Fendi, od ovije, on je išao s autobusom prvi put išao. I djeca viče, dojte makar u Stambol ako ne merete. Ja sam odmost izvadio kartu u Doboju, s autobusom bio jedno, eto tam 6-7 dana, otišao, mm-hmm. i nek sam ošao. E poslije rekao da sam autobusom, lad sam, moćan sam, jaki sam još. I joj žena i dobra je bila, pravo. Kažu nezaboravno iskustvo, ne može se riječima opisati dok ne doživiš. Ne mere, ta, i da bude da svako otišao pa vidio, mislim ono da, a dobro to ja i vjerujem, naše je to dužnost i tako. Ja sam to još u djetinstvu, mislim kad sam imao 20 godina, imao plan to. Ako budem zdravi, dočekam i tako. I hvala Bogu, želja se ispunila. Jes Boga mi, sve, u svemu, nije samo u svemu. A taman sam htjela da pitam, ili ima nekih neostvarenih želja? Nema, alhamdulillah, znači. Nikad. Sve sam, što sam mogao, sve sam, ali nisam ni slutio na one što ne mogu izmoći. Da. Nego ono što sam imao volju, to sam... Znači nekako da ste bili skromni. Pa jesam u tim i Bog mi je pomagao na svakom pravu. A možda nekim posao da ste se htjeli baviti ili ono... Da li ste imali tu neku želju? A nisam imao ni školi, ja 4 razda škole imam. I to mi je otac stio ne dat, brat, njegov otac. Da. On je bio paralizovan, nepokretan. Mm-hmm. Išao u školu, prije mene nagonući otac da ja ne idem nikako. I ovo njegov je otac drugi razred, a ja prvi. Mora da je goleme kazne, a otac valjao to odale pati iz rane, pa kazne. Da. I o tome je bilo u životu najdraže kad sam pošao u školu. Sve sam letio dol, a bosu se išlo. Obzirao se da neće vikni, baba, vrati se. I da što prije zamaknete, ja, da vas ne može vratiti. I tako je to bilo, Boga mi. A moj, hađi, a danas djeca gledaju da ne odu, tražimo svaki dan opravdanje da ne odemo, jel tako? Djeca su grofovi, evo, nema života, to nisam nikad, ma nema niđi života ko što nosom mladna živi.
sve su motori, hvala Bogu. Ja sam, eto, vidiš da jako ko nema motora i kola, niko ne ide pješe u soko kilometara. Niko, a ja, moga mi Boga, bos. Sve su nokti isprebijani od onog kamenje. Pa čuvaš goveda, sam bio mali, čuvaš da. Goveda, ovce i konje. I oni odiše na onu stranu, oni na onu, a ja sam. A bosa pošumi. Moj Bože, a nije, sve je to moja generacija. Tako je. Sve je to tako bilo. To je tako bilo, a nije niko skoro imao. A da niko to ne dočekao. Da, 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 da. Jako, hvala Bogu, jako gledam motori, ne mereš proći od njega. Jes. Da ispričam kako si vozio crijeb, vozio, kaži. O, jesam, da, Boga mi. Crijeb, znaš kako cibru. Sam, za dan i noć odem ovdala u dva popu noći, tam sam usedam u Vinkovcima. Da. I onda, gledam devize ovdje, za devize mi je 10% crijep jeftinije. Ja s tobom po komadu sad pogađam i crijep i sve. I ovaj, pitam u Sočkovcu na Ciglani koliko imate platu, kaj 300.000. A ja za taj dan i noć 300.000 platu njihom. Materi mi moje, zato gledam devize 10% mi jeftinije. I tada sam išao kroz klasoru kad sam zaspao. A, zaspali. I sam Allaha mi zaspao. Čujem drma kad ja, uradi se ovdje cijeli dan, pa kreni u dva popu noći, kad ja ujao kroz klasoru iđem, medeni Bogu dragi. Ali eto, hvala Bogu, sve sam istro, a nisam, hvala Bogu, dao sam isprava leđa. Ono što sam morao ljudima, da. Mogu sam na čabu, one brazde na kalemi, na čabu otići. To, ono što, tolika dužina. Pa cijeloj mahali oru. Pa ja cijeloj mahali oru, jer to sam, svaki dan to je bilo. A što se tiče kad ste bili taksi prevoznik, tada ste isto imali mnogo posla. Koliko je to bilo teško i zahtjevno? Pa o tom je bio najlakše u životu. To sam proživio život, to jesam proživio, ono je sve vrbova čivija. Odmor bio, jel? Ono mi bio odmor, sve bio gospodin. Striktaj se ništa, a sam znao koliko noći do noćom. Kad bude na večer, kad autobusi počnu dolaziti, nije bilo autobusa po miselima dalje niđi. Da, da, da. I ja čekam i sad dođe vas 24, a nas je dvojica koji ostajemo cijelu noć. I samo leti, samo leti, oni čekaju. Nemaju... Da se razveze što više. Ja da se razveze, oni svi čekaju, ne merima valte, jedni hoće u Trnovce, jedni u Đakovo, jedni u... Dobro, jedni očekavi, ne jedan, niti je u dva, u tri po ponoći. Ali dobro je bila, alhamdulillah. Dobro je bila. Nemam ništa, ni dodatni oduzeti. Jel tada dobro bila i para? Danas bila taksista ima mnogo. Dobro bila inflacija, bila a, tada na inflacija, ali eto, dobro je. Kao umio u devize ulaga, to je prošlo dobro. Jeste li? A puno nas je bilo, vjerovali, samo u dinar. E. Kad ti pogledaš, Boga mi je, kad pogledaš, nema te niđi. Da, da. Nema te niđi, jel da? Momak, sjedi malo, mogu smo kafu neku. Ništa, hvala vam, mi smo pili kafu, nama je bilo ovaj cilj da mi vas poslušamo, da vas snimimo, jer se kao što smo saznali u ovoj mahali najstariji, a Boga mi si i od starijih ovdje u Sokolu. Imamo još jednog starijeg od ima vas. Ima Omer Gorjana. 94 je godine. Ko ćeš ti njih od Eso, Eso ima. Pa ima Eso, najstariji, 27. Ja. On je 29. Onda ima u mene Amidžić, Nesib, isto od Izdarevića, on je 31. I eto, onda, eto, ja sam onda u te generacije, to si, ali ja to je njiha, sve po jedan, eto. A je li se druže se sada? Ima li ovdje nekih druženja, osim ono neki dan ko si jada, je li se nešto organizuje? Pa eto, najviše, ako petkom odemo u džamiju i to se sastanemo i u čarši odemo dol, pa na kafu odemo, njeko ode i njeko ode, ali ja, kad dođeš ove godine, nemaš bolje nikud. Ja to i sad i vozim, ali nimalo nisam dobar. Nimalo nisam, neću više, što ova godina mi je vozačka i neću. Nećete više prodržavati, neću više, znaš da. Šta ja znam, eto, nek me vozi mladi, mlađi. A ja? Evo kaže, Kemo, hoće, kufol, on već osjeti da vi to možete. Pa on me i nagoni najviše. Pa vidim ja. On me najviše i jesnak upravo je. Da bojdom mogu još, što se tiče, ali ne mogu ni noći, ne mogu, jako malo i zaboravljam po nešto, zaboravim. Ali, puno put nešto mi ko zaboravio. Vi tek u ovim godinama zaboravljate, evo ja mlada pa opet boja, začas nešto. Koje si godište?
Pa 90, ali vjerujte, ja sam trebala jučer da pozovem i Kemu i da pozovem profesora, zaboravila sam ime, eto vidite, zaboravim ime i nisam Pa nije čudo, nije Allah mi, ja ova brzina svakodnevnica, ne možemo da uhvatimo tempo sa svim ovim, ovo se prebrzo. Moraš tamo, moraš ovamo, no, moraš bezba, pisat takav ti je život, na ono. Takav ti je život, džaba je to, to je. Sam sebe goniš, letiš, da mi je ovo, da mi je ono, i tak je svako. Da. Ja u tebe nešto vidio dobro, ti u mene vidila, ej, oj, daj me novo, daj me. Taka su vremena i nije to, hvala Bogu. Jeste. Hvala Bogu. Jeste. Nek se ne rasipa ovako bez veze piće, ženske i to ne daj Bož zaljubljati u to. Mm-hmm. Boga mi, aj, nije to dobro, mislim, ja ne mogu reći da sam bio evlija, da sam bio neki, ali taki mi je posao bio i na taksiju, ne mogu reći, dođe ti svašta i et. Da, svašta se nagleda čovjeka i mnogo ja, iskušenja hvala, to, dobro, ima se. Dobro je, bilo, dobro je, sve bilo. Uspjeli ste se koliko toliko sačuvati. Tako je. Dobro, drago mi je zbog toga. Joj što ti meni lafine otvoriš, tako ti čao, Boga mi. Ja sam pričalica, ja volim pričati, ali nisam nikako do sada. Nisam, zvao me iz Račance nekoliko put deda dođe pa da mu pričam ove, što sam ja upamtio, evo sam upamtio stanca milicije, gdje ova dol kuća. Dole, znači ja kad je bio rekao, kad mu je bila legija, kad mu je bilo ono, četnici bili. Da. I onda dok sam eto upamtio, bila stan i udariše na dol na ovu stancu. Mm-hmm. Pa to je, eto, tu pamtim. Pa eto, kažem ti, da boj da, ja bićem, eto, dva sam zapamtio, da boj da trećeg nikad ne zapamtio. I niko, da je, ne do Bog. Nešto se blagosija, da boj da 100 godina žio, ja to, mene ne treba, ja ne bi volio. Šubuti kad mi ko rekli, ali da će mi, nema miše. Jedan, svaki dan mi, jedan te isti, ovdje sjedem pa gledam dol, ništa od tog nema. Eto, možda mi ležat, ode malo, prohodom, eto. Mahalo, malo. Pa eto, odim malo i eto, svaki dan idem u trgovinu, dol, po jednu, po dva puta, odim malo i radi ovoga. Imao sam tečića doktora, pa mene ocu viče, dajđa, ne treba ti bolji doktor, samo se kreće. Da. I on uvijek ustane, ja tamo, da tendine kuće, ja budu na ovaj asfalt, oni nožice tkaju, evno sve jako nadolazim i ja. Sve nadolazim i ja jako. Dolazi, to samo po sebi dolazi i to sve čovjek zapamti i osjeti sve. Da, novinara, zato on to popriča. Spomenuo je odmah na početku da je Zet novinar. Ha? Kaže, Kemo, imate Zeta novinara, reko, spomenuli ste vi nama odmah na početku. On je ga naučio pričat, tako. Kaže, Zet naučio pričat. Nema šta Zet učit pričat, on da ovako pričalca, se rodiš. Ljudi, on je ovaj, ali eto, snašao se, Boga mi, dobro. Hvala dragu dobro Bogu, mašala. Ovdje radio i tako došla neka ženska, bili su Banja Luci tam na nekoj sjednici, šta ja da je ta švabica došla da traži i kaže, on kad je pričao, ona je njem prišla, bil ti s Majićom išao na 3 godine pod ugovorom u Njemačkom. Ma bi da se bude bilo tanko, ali eto. Da. I on, Boga mi, ovdje bio je, ne znam, meni ja jednu godinu sam, onda potje sam ja čirku na Tore u Sarajevo na aerodrom i malo, bilo je godina dvije. A ovi sin mu se i našao tam, futbaler, tam radi. Maš. Jez Boga, eto, hvala Bogu. A dobro. Hoćemo li da ih poselamimo, da pozdravimo nekoga za kraj? Pogledat će, valjda će nas gledat. Pozdravljam, eto, prvo vas, to sam i došao od Boga. Hvala vam. I pozdravljam, eto, ostale vjerane, prijatelje i komšije i tako. Sve đuture, jel tako? Sve koji nas poznaju i prepoznaju. Da boj da te do groba tako bila zdrava i hodala i tako nas upućivala i posjećivala. E pa hvala vam puno. Eto, Boga mi, nemam riječi. Ja ju čekam te vidio, ako je ne pita Kime što vičuje brada. Ako, kad ja jutro slavim sa tom čerkom što je Zet novinar, pa to je, kaže, firma njihova. Da. Boga mi, dobro si. Hvala vam mnogo. I vama puno hvala da vas prati. Zdravlje prvo, pa onda ostalo sve da bude dobro ako bude. Zdravlje, sreće i na faka i meni i vama i svima Boga vama, to dragi nam je bogatstvo najveće. Tako da je. Da imaš sobu punu para, to je sve prolazno. A zdravlje
nemoj, to je prvo, a onda ostale ove sitnice i ovo. Tako je. Ja. I evo, vama, dragi naši gledalci, hvala na pažnji, hvala vam što ste propratili još jednu priču. Ne sumnjam nimalo da vam se dopala. Nama je bio ovo jedan od ugodnijih sagovornika i razgovora, zaista sam uživala. I evo, veliki pozdrav i za Njemačku, i za zeta, i za kćerku, unuke, jel tako? I sve koji poznaju Omera. I za sve dobre ljude i naše gledalce širom svijeta, bogami. Bosance, Hercegovce posebno. Svako dobro želimo i velike pozdrave iz Sokola šaljemo. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite izvan scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.